mada sam ja imao ovdje već pred 20 godina, ali vremena su bila drugačija i koncepcije su bila potpuno drugačija. Izgledao sam apstraktne i asocijativne radove, međutim, sada sam u zadnjih 20 godina se skoro isključio u ovim vizualizacijskom freskom. Ovo je nešto što radim svakodnevno. Postoji i drugi način da se rade freske, međutim ovo je naše originalno pravo zbog koga radim to. Može, postoji i pompejanska freska, ali to je ona zapadnjačka, mi to ne radimo. To je nešto drugo. Drugačije se radi, drugačiji crtež, drugačiji su boje, sve je drugačije. Gospodina Časova se više pozna jako dobro. Kad sam studirao u Beogradu, kopirao sam kod njega freske, on je radio u galeriji freska, tako da se jako dobro poznajemo. To je slično s tim što je on kopista, on radi 100% tačno, kod njega nema. Svaka pukotina, svaka crta, svako oštećenje, on sve radi. Ovo moje su autorske ikone, nisu autorske, su autorske ikone. I imam malo veće slobode kod autorskih ikona. Ne morate baš dirati u one najsitnije detalje i da radite sa svim oštećenjima. Čak ja radim bez oštećenja. Ja sam ove ikone radio u poslednje 2-3 godine. Imao sam ju 2021. godine u Dimitrovgradu. I jedan deo ikona je sa te izložbe, ali još 20 ikona sam uradio u zadnje 2 godine, tako da je to u stvari to.